Udario sam butinom i onda ga preskoči polagano i za ovaj deo sam se držao desnom rukom i trčao. A što ste ga preskočili? A vi ste da pobegnete da vas ne udari neko? Da me neko ne udari, zato sam ga preskočio. Tamo s druge strane je ivica opasna, onda vi ste se držali? Držao sam se za ovaj manji deo od pratnika. I sve tako? Gore ispred mosta sam stao, jer tu je bilo jedno 5-6 metra kao neka vidljivost. A oblak je već prekrio nadvožnje. Dobro, ajde ti sad ispred mene. Dobro, tu nije toliko strmo. Ti si poznavao taj teren? Prolazio svaki dan, prolazio tako reći svaki dan. Išao sam i u ribolov leti dole ispod mostova i tako da sam znao da je sve. Milone, veter ovaj malo smeta, ali ja se nadam. Ti si dokle došao? Znači, branikom sam dokle došao negdje. Onda sam video, tu je bilo čisto. Naniže je bilo čisto. Ovamo je bila preko nadvožnjaka već uhvatila magla. Ovde dole su bila dva auta. I jedno je se okretalo, ja sam odavde mahao telefonom, ali mislim da me nisu videli. I onda sam krenuo niz ovu kosinu naniže. Ovde, nadole? Da. Pa jesi znao gde ideš? Pa, znao sam. Pošto sam znao teren, znao sam. Aha, dobro. I mislio sam kad siđem dole, da se odmah ispenjem tamo na ovu drugu kosinu. Da? Da bi izašao. Kad sam sišao dole do ovog kanala, već je magla i... uhvatila i taj deo. I sekla ovo dole. I onda sam probao naniže i onaj propust gde su oni između njih bagrenčići. Aha. Tu sam se iskopeljao četvoronoške gore i onaj dečko je bio možda 50 metra niže sa to treće auto što sam vam rekao. Da? I on je prišao naviše i dok me tu pokupi, već je magla tu već sve... Uhvatila i taj deo. Uhvatila deo. I onda? I onda smo otišli da probamo preko Gložđe da dođemo do Pirota, ali tu isto nismo uspjeli, pa smo se vratili za Belu Palanku, ponor, pa u bolnicu. I to je to. On te vozi u bolnicu, policajac? Da. Jesi ležao u bolnici? Nisam. Tamo sam bio jedno 2,5 sata, 3. Infuzija, pregled, pluća, krv i to. Pritisak koliko ti je bio? Pritisak, ja imam niži pritisak, 100 sa 60, tad mi je bio 120 sa 80. A kaži mi saturacija? E, to sad ne znam da vam kažem tačno. Kiseonik u plućima? Ne znam koje su vrednosti bile. Što si u 5 i 10? Koliko si vremena bio u bolnici, kad si izašao iz bolnice? Iz bolnice sam izašao oko 15 do 9, mislim da je bilo tako nešto. Došla je moja koleginica, te me odvela do kuće, pošto žena nije mogla, čuvala je dete. A jesi obavestio suprugu šta se desilo? Suprugu sam obavestio tek kad sam krenuo naniže prema Beloj Palanci. Da si živ, da. Da sam živ. Ona zapravo nije ni znala da se to uopšte nešto dešava. Milone, evo ti ruka, želim ti da ti se više nikad ovo ne dogodi. Hvala, ja ne želim nikome da se to desi.